život je ljepši uz nazvoj, jer kada smo skupa, bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Dragi naši, dobrodošli u pravljenje večere. Da. Eto, pravimo večeru. Opet po friži. Tako je. I uzgledam je TV-a. Da. E sad, ovo buta, mi ćemo pola ulja potrošiti. Ma neć. Hajde potrošimo. Jedno ćemo prvo malo dodat, pa ćemo malo dodat. Da, pa malo. Ne pijeti pomfri baš puno vode. Eto ljudi, bili smo u šopingu. Uživat ćemo sad u novom stede. Hoćeš da ja pečem po friku? Nemojte vam od nja. A kaj da ja radim? Pa... Da prodajemo. Da prodajemo z jaket. Prodajemo z jaket. Так, люди, мы... На этом... А чего мне что-то спеть? Хорошо, ты все равно у тебя работа. Да, я контакт тоже. Все лето. Все лето. Pa nije još zatipilo ulje. Pa čekaj, ona ima tu ulje. Ne, to je ocak. Napravimo opet dva tosta tamo. Aha, moramo ugrijaliti te vode. Odnosno, jedan ovak. Nije to tako.
Možda smrtelj u kojoj sobi. Da. Tak jak wchodzi dech. Weźmy. A kaszli zaki. Kipi kipi ripi mi pi ripi kipi kipi. Dragi naši, eto, Gorda nam meće pom fri peći. Da, kao što vidite. Lijepo ćemo uživati i gledati tebe i u... I nakon što pojedemo ovo 2,5 kg pomfrija... No nije, pa da, biti pomfrija dosta za cijeli život. Znam ti to još. Znam, znam. Čekaj, da ja tu sad malo... Ne možeš ti to. Ne! Tako je, ljudi. Javnosti. Pa kad može drugi izet, mogu i ja. Piš, piš, miš, miš. Miš. Miš, moj drag, kak' jedna pametna. Pa joj, ta se rodila pametna. La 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 la. Да-да, это.
Eto, dragi ljudi, to je da vam ja velim. Radimo si večeru. Pečemo si tost. Eto mene, kaj ti radiš? Radam du. Ajde, pomaknu se. Molim te, malo. Vidi. Ups. Ja ga malo pojačio. To si namjera napravio. Tako je. Pa sad ti meni dozivaj. Sve što bacati smeće? Neću. Jer je jako fin. Jako je fin. Gopak. Ajde, vrujte. Ključe, natro. Neće se paliti. Stvarno ne znam da što. Ne znam šta na ono. Pa da. Ovo stoji. Ha? Stoji, da neće paliti. U mene Ne znam, nešto neće palit, ne znam šta je u pitanju. Ne znam, ono, ko da je... Ne znam, vidjet ćemo posle šta je u pitanju, ne vidim sad. Da. Stvarno, ono, ne znam. E nije dobro. Nije li ti dobar kruhić? Ljudi moji. Evo. Živjeli vi meni pije se kolica. Sad si mi razmišljajte kaj se pije. E, drugi put će bao me pit. Jäger kolu. Drugi put bomo i pili Jäger kolicu. I...
Sad ćemo mi malo Gordan zoomira da se to vidi. Kaj se to radi. I ljube moja, kako si ti meni? Uživaš, a? Mhm. Uživaj, uživaj. Kad dođemo u one naše predekane od stanova, bumo uživali, ne? Alo. Teta. Teta, ne? Nije bio namjerno. Nije bilo. Evo sad ćete se pridružiti. Daj, dede. Ne! Moj više, nemoj više to raditi. Da bude pravi tostirani kruh. Naše babičke da vide kaj mi radimo. Gdje ste, babe? Jeste, gospođe. Gdje ste, babe? Babice moje. Joj, gdje su one? Ne, mala živice treniram. Policija trenira strogoću. Autoput Zagreb-Karlovac. Karlovac, Rijeka. Rijeka, Split. Je. Ajme, ljudi. Moja draga se upražila tostera. Okej. Tostera se upražila. Ajme, ljudi. Zdravo, jel da? Tak, tak. Dam ti njega. A možda sam mi podnio. Daj, zločko jedan. Da, možda sam podnio to. Ali ti ona voda. Da, ali plin ide svugdje. Gore, dola. Moj lijepo. Gle, tam ti je crkva i moj se tam. Ga. Moli se tam. Mislim da nakon ovog neće više ići moj noc. Nakon ovog grubija. Oje,
Znači da, ja ću i ovo speći. Dum. Danas ti mi prokire krumpira s listom. Tako je. Ljudi moji, je li ovo moguće? Dragi prijatelji iz McDonald'sa, čuj, morat ćemo se rastati na neko vrijeme. Žena mi je jako ljubomorna, pošto vi imate ženske komade. Ne vidimo se, jednom vrijeme. Da. Jedi. Ovolika količina krompira je dovoljna za 2 ili 3 puta da se peče. Ili ako se kupuje onak baš krompir, ne tako za pom 3 samo, nego za ostalo onda je mjesec dana dovoljna takva količina krompira. Mjesec i po možda. Za samca ako radi ovoga. Ma mi ćemo to raditi komer za noć. Tak, kad vidiš tablu McDonald's, Bog te blagoslovi, bit će dalje. Morat ćemo onda smisliti nešto drugo za smjena tablu. Neke dane rada. Moment se vretat meni. A? Moment se vretat. Aha. Moment se napušat. Mislim da ti je malo problema kroz kiša negdje sretne na putu. Pa bomo Bogu rekla da ne plaće. I nek, kiša ide ljesto na dola, mislim ja ću mjesto presiti. Otvrđeno kapiju, vam se oče naša. Evo mene i moj pojedaša. Kad se kući vraćamo, probudimo vjetve. Cijelim putem povraćamo svjetle. Krijesnice nam svjetle, tako je. Kad se kući vraćamo, povraćamo po putu. Da, ok, previše popio pa. Ok. Kad se kući pjevajući vraćamo, povraćamo po putu. Daj, molim te, nemoj mijenjati. Dođe nama pajka. Dečke je dobro, ste se natvrcali. Ja la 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 la. Ja vas vidim. Mjesto je jedan preko 500 komada. Joj, daj, molim te. Dragi gospodine, vidite na trepnjenje, u dragi naš, rodni remetine. Daj šuti! Da ćeš izbrisati. Neću. Nema šansa. Pijemo se, pijemo, drapamo se. Daj, prekini. Drapamo se, drapamo, pijemo se, pijemo. Bili smo večeras u dobrom diskaču. Pjevala nam je seka. Ne zramunjaj. Pjevala nam je seka Aleksić. Daj šuti. Da, da. Vidjet ćeš da će ovaj video imat najviše pogleda. Pa se ti ja kažem. Zapalit ću pola grada, odnošle od mene mjeseca. Za noć te nauči. Ne daj da mi duša strada i ne ide nikada. Jel je? Uzalud me tešite. Važi da ne bi to bilo ovoga, neke riječi pjesme da ne bi bilo copyrightom. Nemoj se bojati. Osim ono što ti iz
se premiješaš, ali pa nemoj bolje tak. Da ne bi dobio popere. Ima da pevam u kameru. Ima da pevam. Slušaj ti što mi ti što... Daj, šuti. To pogotovo ne. Čaj, meni se povraća. Ja ću se zbljivat ovdje. Ali šuti, ne naprdaj! Znaš kak se to kaže? Ne seri! Ne seri govna! Ne naprdaj, budi prišla ja. Ne, pravilno se kaže ne seri. Ne priči gluposti. Joj, pogoda je roka čuda. To tebi mobitel na kalibru, na? Ko je sad? Vidi, pauza.